ni hao, ili ti dobar dan na kineskom, u sklopu posete predsjednika Kine ovih dana Srbiji. Eto, ja vam se na početku oglašavam ovako na kineskom jeziku. Želim vam dobar dan u 29. izdanje emisije Tročlane toksične komisije. Eto, vraćamo se ponovo na velika vrata posle ovih praznika. Nadam se da ste se odmorili, da ste se lepo onako proveli. Sa mnom, kao i uvek, sinjor Marko Fatić. Ja ne znam drugi kineski... član toksične komisije, u stvari broj 1. To ćemo o tom potom, jednom prilikom, kada nam bude Rasko gostovo, ja se nadam da hoće, objasnit ćemo zašto broj 1, broj 2 i ostali brojevi. Ja neću pričati na kineskom, ja kineski ne znam, niti sam se pripremao za posetu druga Sija. Ja su oni drugovi još? Drugovi. Druga Sija. I sve je proteklo kako jeste. Sreća nisam morao da prelazim reku, morao bi da plivam, verovatno. Tako da, evo, pozdravi sa moje strane. Ti si najavio kao da daleko bilo, kod nas nije bilo 2 meseca. Pa uželjali su se ljudi, sigurno. Misliš da jesu? Pa, ili su se odmorili? Konačno, više nema. Ali nema jednog člana naše postave. Nema, danas snimam u nekom čudnom terminu, u Argentini je previše rano, pa se Milan Pilja ovoga puta neće uključiti, u svakom slučaju... možete njegove klipove gledati na Instagram profilu Max Beta, na našem Instagram profilu Tročlana toksična komisija. To je to, a mi po prvi put, eto, u 29. epizodi imamo za gosta jednu žensku osobu. Tako je. Jednu damu. Tako je. Evo. Gospođica. Jelena Trninić. Drago mi je, poštovanje, hvala što si došla. I moje poštovanje. Molim te, ja sam očekivao da ti kao veliki džentlmen, pri ne tom mogu si slobodan, gubic, ti moći... Gubic. A, to je. To, zateglo me, znaš, ja sam pevao. bivši futbolski sudija. Ili sudinica, da budem korektan, da me ove feminiskinje napadaju, pošto to sad ta korektnost... Bolje danas. Za dobrodošlicu mi ćemo ti ponudimo jagode, izvoli. Ja sad moram da uzmem. E, ali pazi, znaš šta se desilo sa Snežanom? Pa razmisli da će da... Evo, izvoli jagodu. Pogledaj kolike su, kao bomba, čovječe. Pogledaj, jedno ima pola kile. E sad, da li da je držim u ruci do kraja, ili mogu da jedi? Ma jedi, bre, slobodno. Ma jedi, slobodno ti krka. A ne zbog toga, nego ne verujem vam. Pa da, evo, evo, ja ću, evo. E, a domaće su? Evo, gledaj, domaće. Jesu domaće, ovolike 5 kila ima jedno. Možda da nisi je domaće jagode. E, sad domaće. Okej, onda je dobro. Čekaj, stani, da vi možda mi se desi, nus pojela neka. Izrasti mi treće. E, vesti se tresu ruke. A to se meni tresu uvek. Slobodno, znači... sad možeš. Malo, a? Ver, slobodno, možeš. Dakle, i u ovoj epizodi, kao i u prethodnim, najsvežije informacije iz sveta sporta, ovako, kad moram da budem nevaspitan, ne pričam o onome što se dešava ili se dešavalo u nekom skorijem periodu kada je u pitanju najava nekih utakmica i to. To možemo eventualno da damo neki tip, jel' tako? To može. A inače, pričamo naše priče, ali tako, nešto što niste imali baš priliku svakog... Tipova ima razvorazni. Ma strah! I sipusa i svega. Jel ima neka životinja da je ušla na teren? Sad nema, za sad nema. Dobro. Za sad miruju. I one zove prazni. E, da li si ti, Jelena, čula ovaj podvig gospodina sa juga Srbije koji izbacio zmiju? Čula sam. I? Tvoj komentar? Kako bi se ti u toj situaciji ponašala? Da, zmiju ga dopro. Zmija. Pa, zanimljivo. Volio bi da prođe mi to iskustvo. Jer bi smela nekako sa rukama da bi, ili bi skinula ovu kopačku pa bi je patiku maknula? Pa rukama, ne bojim rukama. Se zmija. Pauk mi je problem, zmija pauk. Manje više. Te sitni insekti i tako to. Ali sitni, ma samo pauk. Samo pauk. Sa puno nogu. Uf, za mi tarantulica nekada to već. Dobro. Nemoj davati ideje. Evo, pošto imamo onaj stari dobri običaj, ja ne znam da li si, nisi upoznao našu, nisi. Nisi joj najavio. Utisak nedelje. Utisak nedelje pa ne, tvoj. Pa mi smo juče u ofu nešto pričali šta će nam biti utisak nedelje. Vjerujem da je to i njoj i meni utisak nedelje. Je, pa još jedan, možemo reći, onako incident u srpskom fudbalu, u nizu raznoraznih incidenata. Za divno čudo. Da. Policija koja je u Zaječaru privela sudiju... NN. NN lice, 22 godine, ime poznato redakciji Tročlane komisije. Tako je. I u gepeku je našla šta? Narkotike. On je sudio u Srpskoj ligi isto. Podmetnuli mu, pusti. Ja isto mislim da je podmetnuto. Mislim, možda je bilo nešto dosuđeno kako ne treba, pa su igrači reagovali. Ja tipujem na to. Mislim.
Vrlo moguće. Je jel ima toga u svetu suđenja, ajde tako da kažem? Naravno ima. Znam da ono jure po, mislim i Piljko nam je pričao da vole da pojure malo sudi u ovim beton ligama i to, to znam. Pa to, gepekovanje, retrovizori. Mislim, mi praktikujemo dok kolima ni ne dolazimo na utakmicu. Najbolje helikopterom. Ako može odmah te pokupi čim se završi utakmica i to je to. Ajde. Ja kad dolazim na utakmicu kao Brejna helikopterom. A šta misliš, da li će sad ovi leteći automobili, taksi i to, da li će to da bude svrsishodno za sudije da, da dolaze tako na... Evo, ja ću ovako da ne ispadne ti okrećem leđa. Ja. Pa može da prođe. Biće, jel? Biće. Dobro. Sa nestrpljenjem iščekujem da vidim kako će da se spusti na nacionalni stadion leteći taksi i kogod da bude i u njemu. Iz njega izlaze sudije, recimo. Ali prvo, ali prvo će izaći drug si. Tako je. U sljedećoj posjeti ovaj Beograd. U svakom slučaju glasio se Nijoslav Spasić, bivši predsjednik stručne komisije, sudija regije Istočne Srbije, i on kaže kako je moguće da se na listi sudija nalazi narkodiler. Kaže, kako je moguće da dotični bude najveća perspektiva regije, kako je isti dostavlja analize na seminarima, prolazio psihotestove i lekarske preglede. Ko će da odgovara zbog svega toga? Verovatno kao i uvek niko. To je. Očito. Kaže da očigledno postoji i potreba za zadaškavanjem ovog slučaja. Ovo je skandal nesagledivih razmera. Pita ima li ostavke odgovornosti. Pa kad je ovdje bilo ostavke odgovornosti? Ajde, tako da... Ajde da pređemo na sljedeću temu. Mislim, ali u svakom to je stvarno... slučaju, još jedan, da kažem, zaista u nizu onako, ali naši mediji se i nisu bavili toliko o ovom nešto pričom. Ja sam čačko malo i te hrvatske portale i oni su to prvi onako bili izbacili i oni su kažu da su ono navikli na takve vesti neki iz Srbije i šta zna, mada nisu ni oni baš cvećke, ali ovo je zaista onako još jedna anomalija u srpskom fudbalu i bila je još jedna anomalija, eto i to mi je utisak, pre neki dan na stadionu na krovu na Voždovcu su u toku jednog dana igrane dve utakmice, da li si to ikad čula? Da su se dve utakmice igrale na jednom stadionu u roku od samo par sati. Prvo igrao IMT od 14 časova, a od 19 mislim da igrao Voždovac. IMT je poražen 0-1 od Javora, a Voždovac je poražen od Železničara iz Pančeva. I jedan i drugi tim su simptomatično poraženi. Dvojka. Tako je. Pa gle čuda baš. Tako je. Železničar dobi iz Pančeva, koliko 3-1 beš. Zvao me načelnik bio na toj utakmici, kaže evo me na krovu, kaže smeo se. Ja kažem, šta ćeš tu, pobogu čovječe, pa ko ide to da gleda? Da li ti ideš da gledaš slučajno srpsko-ligaške utakmice? To jesu srpsko-ligaške, ali tako, pošto je to srpska liga, nije regionalna. Pa, znaš kako, idem, pratim, ponekad ne toliko često, ali zanimljiv bude fudbal, ne mogu da kažem. Tako da desi se da pogledam. Skloni je, ovo. Ovo deluje, deluje. Ovo deluje, ovo znam što. Čim kaže da je fudbal zanimljiv. Pazi, strašno. Možda je sve oko fudbala zanimljivo. Ja ne znam. Ne znam, nije. Reci ti tvoj utisak, ajde pa da imamo neka pitanja za gošće. To je jedan globalni utisak, pošto ako niko drugi, a ono cela Evropa ga je ispratila, u pitanju je Eurovizije. Ja nisam ispratio. Nisam ni ja. Ja sam pustio da, i bio sam u nekom transcendentnom stanju, slušajući sve. To sreća da je gospođa Duška to prenosila, s obzirom da se ja sećam nje s trećeg kanala još. Imala jednu zanimljivu emisiju, bila je ona i bila je gospođa Nataša. Jedna je bila crna, jedna je bila plava. Aha. Ja sam zato i gledao to kao Pikolino. Možda sam imao 15 godina, nisam imao više. Tako da to mi je bilo interesantno i ja pratim njen lik i delo i onda sam zato gledao. Ali u trenutku se prekinulo sam. Ovo Spasit će nam više ne treba. Daj, baci asistenciju. Što se tiče Eurovizije od Željka Joksimovića nisam gledala ništa, lane moje. Eto. Šalim se, umre Luis Cesar Luis Menotti. Jedan od najvećih... Ma kakve, pa bez problema. Jedan od najvećih trenera po meni ikada. Čovjek koji je tvorac one šampionske argentinske reprezentacije iz 78. Kempes. Kempes i to. I ekipa i nekadašnji trener Barcelone. Da li, mislim da je čak i Real trenirao. Uglavnom, otišao je 85. godina. Meni je žao što Piljko nije sa nama, umro je u Buenos Airesu, tako da mislim da bi on bio tu mnogo adekvatniji govornik od mene. Pričat ćemo o tome u narodnoj emisiji kada bude... Ja se njega sećam kao klinac dok je trenirao Barcelonu, ja mislim da je to nešto bilo početkom 80-ih godina.
I normalno po čuvenju, on je bio jedan od najpoznatijih trenera te ere kad sam se ja baš zaluđivao sa futbolom, ne sad kad me uopšte ne zanima. On, Trapattoni, bio je Gitis iz Belgije i tako dalje, ali svakako jedno od većih imena. 78. se svetsko prvenstvo igralo u Argentini. Yes. Bilo je tu puno problema tad, oni su i tad bili u haosu. Tu je postala sumnja da su neke utakmice i nameštene, znam, u grupi i tako, jel tako, Argentina. Tako da... Eto vidiš. Uvijek ti imaš tu neku sumnju, ti si uvijek bio ta sumnjičav. Sve šta god da se dešava, ti si... Osim Piljka, nedostaje nam još jedan član, rekao bi, globalne naše ekipe, a to je Vuk Savić. Tako je. Koji se ne šiša kod mog drugara, sramotnik, nego je žena ošišena ćelavo kad je hladno. To mu je fetiš, tako. Deon. Miško, Deon. Veljog Deon. Ne smijemo da pričam. A, Omerta. Omerta, zakon čutanja. O, dobro. E, imam pitanja za gošću. Možda malo kažeš o tvojim početcima suđenja. Kako si došla na ideju uopšte da se baviš suđenjem? Jesi bila glavni sudija ili pomoćni? Pa, znaš kako, na ovim nižim ligama, pričam za mušku ligu, ja sam došla, bila do Vojvođanske lige, nisam dalje išla. Nisam trgovala sa drugom, verovatno. Uh-huh. Ovo je možda i to jedan od razloga, šalim se. Da me ne shvate pogrešno. Nekad sam bila na muškoj, uglavnom su nas stavljali da budemo pomoćni, nas, mislim na žene. Uh-huh. Znači, ipak sudinica i sudija ima razlike. Uh-huh. Ali na ženskom futbolu, glavni sudija, uglavnom. To mi je bio cilj. Tako da sam gurala koliko sam mogla to. U suštini počela sam bezazleno. Nisam imala veze s futbolom. Jedva da sam znala koliko ima igrača u terenu. Trenila sam odbojku, bavila sam se sa tim. Međutim, suđenje mi je odbojke bilo previše dosadno. Trebalo mi nešto. U mestu, implantaraš rukama. Daj mi nešto noge da treniram. Tako da sam se odlučila igrom slučaju za ovo. Hajde da probam. Probala sam i svidjelo mi se jako kad sam ušla u to futbal kao futbal, mislim ne futbal, namešteni futbal, nego sam čin te lopte i tog zajedničkog cilja jednog tima. I jednostavno sam uživala na terenima, uživala sam u trčanju, uživala sam u upoznavanju raznih ljudi u raznim komentarima i dobrim i lošim. Naravno, bilo je više dobrih nego loših i bilo je baš dosta benefita tu. Žao mi je što sam prestala igrom slučaja, mislim nije mojom željom, prestala sam nekom drugom, nekim da. Drugim da ne pričam, ali da, uživala sam. Baš te briga. Pa, sukob interesa, kao je to? Sukob interesa, kao što vidite, danas sam ovdje sa vama, zelenom, MaxBet, a sudija ne može da bude zvanično, ne može da bude povezan sa kladionicom, da radi za njih, niti da ima bilo kakve veze sa njima. Uh-huh. Tako da sam ja počela, iako sam radila u MaxBetu, ali igrom slučaja posle nekoliko godina, koliko 6 godina otprilike, setili su se da radim u MaxBetu i setili su se da mi uskrate tu mogućnost da sudim fudbal, iako do duše te moje lige koje sam sudila ni nema na kladionicama, niti je nešto jako bitno, ali dobro. Ne mogu da kažem da nisam bila ljuta, bila sam ljuta. Nisam planirala još da prestanem da se bavim sa tim, bar dogod me služe moje noge i dogod mogu da trčim. I volao se što radiš. Da, s razmjerno mojim godinama. Mislim, ja sam malo i kasnije krenila. Obično su to ljudi koji su tome krenu 18-19 godina pa nadalje i onda mogu dalje i doguraju. Mada, išla sam koliko sam išla. Super mi je bilo i završilo se. Šta sada radimo? Idemo dalje. Možda je bila tvoja prva utakmica? Da li se sjećaš to? Prva utakmica. Pre koliko godina je to bilo? Sećam se. Prva moja utakmica na, mislim to bila neka dalje, Novosadska liga. Uh-huh. Igrom slučaja išla sam kao, pričam za mušku ligu, išla sam kao pomoćni sudija. Uh-huh. Međutim, mom kolegi, glavnom sudiji, se bilo nešto slošilo pre utakmice i ja sam morala da ga zamenim. Tad nisam još imala toliko iskustva da bi znala kako to se funkcioniše, da bi mogla da procenim da li je penal ili nije, pošto se tu i napravila frka velika. Naravno, dosudila sam neki penal koji nije bio baš dorastao tom penalu. I to za ekipu koja nije bila favorit, za gosta naravno. I tako da malo sam tu napravila neki
problem, ali mislim, iskreno, samo nisam imala iskustva ništa da se ne ljuti ni jedna ni druga strana. A kakve su bile reakcije nakon tog penala? Što Haotične. Igrača, što publiki? Kaotične. Kaotične. Da. A oni nikad nisu, inače, naš, napravili penal, mislim, tako da ti sumnjuju, to nikad se nije desilo. Mislim da me domaćini dan danas kunu, verovatno. A kako si se osjećala u tom trenutku kad si saznala, bukvalno, znači, pred utakmicu da ćeš ti biti glavni sudija? Jel si imala tu tremu, kao kako ću ja sad... Ne, nisam stigla da imam tremu. Ja sam malo kao, okej, okay, ajde, lagano ćemo. Ajde, idemo. Kao i što sam ušla u fudbal, lagano ćemo. Da li ti je to bila najteža utakmica koju si... Ne. Koja ti je bila najteža? Najteža utakmica je bila, koju pamtim, evo, jedna utakmica između dva ženska tima. Tu se nije igrao fudbal, tu se gledalo ko će koju za kosu da počupa, da se potuče, da se gurne, i to sve se dešavalo onda kad ja okrenem, naravno, leđa. Mislim da su to ciljano radile. Kad god sam ja pratila loptu u onom pravcu, neko se izačupao. Kad se ja okrenula, naravno, više nisam znala kome da dam karton, ni žuti, ni crveni, tako da psihički ta utakmica mi je bila baš teška. To je ono čega se sećam. A sad ovo drugo, ajde, ništa, mislim, posebno. Nešto veliko, da. Bilo je lepi, bilo je ružnih. Rollerball, sine, rollerball. Ne, ništa nije teže nego suditi ženski fudbal. Ne znaš u kom će pravcu lopta otići. Ne možeš tu da pratiš liniju džaba, ti što imaš svoju dijagonalu kad lopta ide, ne znam, tamo negde u polukrug otprilike neki. Tako da, generalno, mislim, meni je bar bilo teže suditi ženski fudbal, pritom što tu nema ni trčanja uopšte. Znači, ja sam u nekim situacijama kada odradim utakmicu, pa odem poslije odradim još jedan trening jer nisam zadovoljna koliko sam istrenirala na toj utakmici. Nekad se vrtiš samo u krug. Ženski fudbal je u posljednje vrijeme dosta i napredo kod nas, ajde, u našoj zemlji nije, ali ne znam da li si ispratila isto svjetsko prvenstvo koje je bilo zimus, su Španjolke postale prvakinje sveta. Da li pratiš tako neki put, da li stigneš da pogledaš to neko prvenstvo? Pa pored ove naše beton lige, iskreno, ne stižem da se bavim svjetskim prvenstvom. A tu smo imali onaj incident. Tebe da pitam, šta ti kad je Rubiales cokio onu fudbalerku, šta ti misliš o tom? Nisam ispratila. Ona je došla na dodelu, tu je bio predsjednik Fudbalskog saveza Španije i on je njoj da čestita i... I slučajno se poljubili. Soki je slučajno se poljubili u usta i sad je tu... Ili namerno, ali nije ona nešto... Ili šta god, tu se digla frka, buka, oni sad... On je dao ostavku, hoće da ga tuže. Mislim, bezazlena situacija, vataju se za gluposti i bolje da se bave nekim bitnim stvarima, definitivno. Eto. Ako hoće, ljubeću se s kim hoću na terenu, mislim, desi se, Bože sačuvaj. Tako da, sećam se situacije, glupa situacija. Jeste. Definitivno. A za ovo drugo vidjet ćemo da si ga ti ono prokljuvio da je pravio finansijske malverzacije. Da, pa ne. sad već za to. Ostiti. Kao neće me, znaš, nahvatati za to. Ko neće? Da tročlana sve znači. Kak neće? O, majko. U svakom slučaju dobili smo potvrdu i za promes. Da. Dakle, iako su... Neko je rekao da je pravio koje kakve pizdarije u Emiratima, tamo gde je bio već. Imali smo, da, i futbalera Šlanđanina koji je se bavio također dilovanjem narkotika. I profesionalac koji igra u Spartaku iz Moskve. Čak su neki ruski sajtovi i potvrdili tu vest da on ima neki saobraćeni prekršaj, pa je pobegao, pa ovo, pa ono. Međutim, ispostavilo se na kraju da su ga zapravo digli zbog toga što je uradio i da će ga... Ja sad ne znam gde je taj čovjek. Je li on u Rusiji, gde je? Ne znam, u svakom slučaju za Spartak ali ne igra. Ali zapravo, molim? Za Spartak ne igra, pa, znači karijera mu je gotova. Dakle, posljednje vesti kažu da čekaju ekstradiciju sad, vidjet ćemo. Čekaj, meni je zanimljivija ona situacija, one krađe na aerodromu, ne znam da li ste to ispratili. Pa moguće, ali parfem podsjetim. Parfem neki, ne mogu da... Parfem ukrao? Da, sudi jedan ne. Je ukrao neki parfem. To ne. Sam negde pročitala. Aha. Bilo mi je jako zanimljivo. Ne mogu da setim koji tačno. To je bilo u ovoj sferi našeg kolege koji posle radi podcast. To su neke košarkaške pikanterije i košarkaške sudije u pitanju. Ali dobro si dala. Eto, eto. Da vidiš ima i toga, pa ne. Ali ne je verovatno skunjero. Daniele Rosato je odsvirao svoje kada je u pitanju Liga šampiona. Ako ajde, pusti me više njega. Ajde, se u tri majići na Lopovski. Ja tog čoveka ne mogu, Daniele Orsato, italijanski, mislim, znaš, gadi mi se.
Meni se inače sve sudije gade te italijanske, zato što su mahom za Juventus. Ali su zamenite mesta vas dvojica. Da, da možeš da pobegneš, što? Ne, samo daje jagode, skinu. Ne, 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 ne mogu. Ne, na kraju se nađe, nekad ne. Se nađe. Ajde, ajde. Dosta je Vala i svirao. Jeste. Dosta si svirao, čoveče. Ali on je, on je više kačest. Bio neko, i cenjen u Evropi, normalno nego u Serie A. Pa vidi, sad, ako gledaš tako, Italijani manje više ne cene nikog. Znaš, kad su u pitanju sudije, tako da još od Pierluigi Colina, koji je bio stvarno klasa. Da. Klasa i, i pojavom, i nastupima, i, i svi gledaju u... Prio, kada se priča u oči se gleda. Dobro, radi, ja malo gledam ove... Radi odnosa, radi i reda. Dakle, koji je zaista bio, koji je zaista bio i pojava, i, misli, stvarno čovjek bez maltene mane. Ajde, kosu nećemo da računamo, to manje više, to i nepotrebno. Da. Ali ti da imaš sad ovakvu plejadu sudija koji su katastrofa, koji je stvarno, mislim, zaista su loši. Mislim, znaš, da su engleski ipak najgori. Sudije? Da. Pa meni su, mislim, sad možda se nećeš složiti sa mnom, Poljaci. Poljaci imaju vrlo dobre sudije, ne znam iz kog razloga, ali jednostavno tako je kako je. Tako da, oni su meni broj jedan. A sećaš se našeg Janeka? Sećam se, imam, imam ja priču jednu i za Vislu, a ti za Janeka, pa možemo sad ili kasnije, kako god. Ajmo kasnije. Ajmo onda kasnije. Ajmo kasnije. Imam sad jednu priču o, o, o Batistuti. I sina. Batistuti, kako mi krade teme, dakle, samo mi izbija ovakvu izbiju, ja sam nisam spremao za ovo, samo opa, znaš, sad iskoči mi Batistuta odade, onda će pričati za Janeka, on će mi iskočiti iz ovog džepa, na kraju neće imati šta da priča, neće biti monolog. Kao ima Karadžić. Ne veze, daću ti ja moj neki podsjetnik. Ne, ne mogu, ne vidi, nisam prodao naočaj. Ovo ti prodam. Najvažnije je priprema. Pa ja zato kad nisam se spremao. Imao sam, bio je neki incident sad prethodnih dana, isto u okviru ono, sveopšteg društveno-političkog života, pa sam išao da gasim. Požar. Požar. Verovalo ili ne, mislim, i time se bavim. Da ne, pa mi smo zreli za izbor. Šta misliš? Mi izlazimo pod imenom Dračuna komisija. Overi nam tamo jedno. A? Može? Pa daj. Može. Jednu malu opštinicu ovdje zavladamo njom i... Voždovac? Tako. Uh, šta li da. I onda to odmah guramo, vraćamo da. Te, vraćamo te da sudiš. Malo bre. Kakvi bre. Kad smo kod Gabriela, pazi, on se ludo zaljubio još kad imao 15 godina. Pravo znaš kako? Došao nepozvan, narođena yes. Devojku, devojke po imenu Irine Fernandez i od tada su zajedno. Pazi, ti dođeš nepozvan. Znači... Indijanac, što bi rekli, pa dobranac. I skuvaš baš slavljenicu. Koja te nije ni pozvala. Pa. Ti se dešavalo to? Kažem, imam muda. Svaka čast. E, tako, i od tada su oni zajedno pune tri decenije. Pa ti, koliko? Znači, tri decenije pune. Pa ti Batistuta ima 55 godina. Jeste, jeste, ali u braku, ajde, kao mislim, ono zvanično. Imaju četiri sina, za koje Bati Gol ima poseban metod vaspitanja. On ima... Tiaga, Šamela, Lukasa i Joaquina. Joaquin radi u fotokopirnici. Razlog za to je što slavni otac ne želi da finansira svoju decu. On lepo, kratko i jasno kaže, moj sin Joaquin radi u fotokopirnici. Kaže, mm-hmm. Ljudi često budu, kažu, u šoku kad kažu da Batistutin sin radi. Što je prosto nešto, on kaže, kao da to nije nešto dostojno. Znači, čovjek radi pošten posao. I ovdje su ovaj, neki radili teda, nosili gajbici, šta ja znam. I još kaže, nešto. Za mene je to što moja deca rade, kaže, to znači da im ja dajem dostojanstvo. Jest. Kaže, mogu bih ja sutra njemu da kupim i Ferrari. Kaže, ali ne znam da li bismo se osjećali srećnim, nikoliko bi ta sreća trajala. Jer, kaže, kad bi ušao u taj auto, on bi znao da to nije njegov auto, da ga nije zaradio svojim rukama. Kaže, i ja razumem, kaže, da nemaju isti... užitak kada voze normalan auto, ali barem će sebi reći imam ovaj auto jer sam ga ja zaslužio. Zdravo razmišljanje, definitivno. Mislim, treba da se potrude sami, ispošće bolji ljudi sa tim što on pravi od njih tako. Znači, treba da im da neke osnovne stvari, a sve ostalo. Što više želite, više se trudite. Jeste, ili, ili da ih onako, ajde, možda onako nekako uputi na neki način. Možda pravac. To bude neka mala, skromna finansijska pomoć. Da im otvori eto za početak neku prodavnicu ili nešto, pa da se oni nastave s time baviti i to, ali ovo zaista sjajan potez. On je u karijeri, znamo svi, imao dosta problema sa povredama. U jedan zglob mu je ugrađena i metalna proteza. Inače, živi mirnim životom, ne možete vidjeti neke skandale, a njegova vrednost, koju argentinski mediji procenjuju na 200 miliona dolara. Da.
zaista ovaj bati gol jedan jedini. Iz Fiorentine je na kraju otišao samo zbog toga što bi taj njegov transfer spasio klub. U tom momentu da, bili su bili u ogromnim dugovima, tako da... Još jedan tim je u ogromnim dugovima, u pitanju je Vitesse. Oni su napravili pometnju sa registracijom fudbalera i zbog toga je disciplinska komisija, sud, kako god da to zovu u Holandiji, rešio da im, odnosno presudio da im oduzme 18 poena. Tim oduzimanjem, kanal, druga liga, posle 35 godina u prvoj, e sad imaju dodatni problem, to su dugovanja, neće moći da plate po svoj prilici pro licencu i ako se ne otvori Openda kao što je rekao da hoće, fudbaler Leipciga, preti im isključenje i iz druge lige, odnosno moraće da krenu od amaterskih. Tako da... Da se Holanđani drže zakona, ko pijane plate? Vidiš ti to? Da. Da, da, verovatno. Da su toliko bezobrazni, da ti držiš zakona, češće. Da li je to mogu? Ko to još radi? Pa gde to još ima? Ko to još radi, skuni? Ali kakav su oni... koliko ima da je otvoren taj njihov stadion u Arnemu? Ima 15-20 godina. Koliko ima? Jel ko njih beše onaj... To je bio jedan od prvih tih stadiona koji je pravljen i za koncerte da se pomera teren. Stavlja se onaj zamjenska bina. Ali znaš da je bila ona nesreća sa padom dela krova ili šta mislim je? Mislim da nije to kod njih bilo. Kod Twentea, ja mislim Twente, da je bilo mislim, tako nešto. Twente, mislim, ili tako je nešto bilo. Užasni. U svakom slučaju, tim katastrofa. Meni ih je žao, ja sam ih radio u utakmici protiv Rena ili Tottenhima, bilo je, ne, Ren, bilo je 3-3. I još je Openda igrao za Vitesse i bila je sjajna utakmica i eto, samo dve godine i ti ideš iz lige konferencija u... Jest. U amaterski... propali, da, da. Totalno su propali. Tako da možda im ovaj... nije prijelo suđenje. Propast. Mislim da je zbog toga. Moguće, propast moguće. Sigurno. Koliko može sudija da te potpuno u kanali na jednoj utakmici? Može ako hoće, iskreno. Šta misliš, da li neko onako zlurad iz 100% namere hoće da upropasti neki klub? Ne mogu da tvrdim, ali postoji mogućnost. Mislim, diplomatski odgovor. Ne, dobro, baš to dobro. Da, ako hoće može da ga u kanali. Sad, da li ima takvi slučajeva, ne znam. Ali... Ko je tvoj omiljeni sudija? Moj omiljeni sudija... Najviše koga ceniš? Pa da li može biti neko omiljeniji sem što si ga spomenuo malo pre? Kolina? Kolina, da. Zašto? Mislim, poštovanje. Iskreno, isto jedini sudija prema kome imam poštovanje. Koji strašno izgleda, koji izgleda kao sudija. Autoritativno, da, da. Da, koji se tako ponaša. Jer najbitniji je autoritet u svemu ovome. Definitivno. I da li sudija, eto vidiš, sad si ti tu da te pitam, da li može da otera utakmicu na svoju vodenicu? Znači, ako je, da, bilo je i tu priča u vezi tog nameštenja, da sudije baš nameštaju utakmice, da daju žute kartone, da se klade na žute kartone, na, ne znam, faulove. Da li sudija može da to napravi utakmici, znači da vadi, eto, žute kartone bez razloga ili recimo da ih ne vadi kao sinoć Mrčinjak protiv Reala. Čovjek uopšte nije vadio, pred kada je dao polufinale Lige šampiona, poljski sudija, jedan od najboljih u Evropi, najcenjeniji, čovjek ne vadi žute kartone. Dobro, ne vadi, ali jesi video na kraju kad gleda ekran, kad svi priđu, samo pokaže, aj tamo. Da, da, ali ja, ne su trebali kartoni, zato ja kažem. A to je druga stvar. Vidiš šta je? Ja i moj dopisnik sa Banjice smo igrali i trebalo. Jel vidiš kocke? Jel vidiš s kim imaš kocke? A on neće da vadi. Sad mi je jasno pitanje u kom smeru ide. Da. Može sudija, mislim, na tim ligama, naravno gde ima tu mogućnost i gde postoje utakmice da se kladiš na kartone, naravno može to da uradi, mislim, na njemu odluka. A sad opet, da li rade to? Ja to ne znam. Pa to nikad nećemo saznati. Mislim. I nećemo saznati. Da. Šteta što ne sudiš, mogli bi da se dogovorimo nešto. A? Skud? Pa baš iz tih razloga ne sudim. Kladionica, futbal. A jo, inače su sve pošteni. Ajde, pusti to. Neću sad da pričam. Neće biti 30. epizode. Ajde, evo još neko pitanje u vezi suđenja. Kako je priprema za sudiju, ono mora da bude fizički isto spreman, kako je to išlo u tvoje vreme? Fizički neki testovi? Da, sad ako me pitaš pred sezonu, pred svaku sezonu i pred polusezonu ima testovi da se polažu, znači teorija, imam fizičku spremu. I to, mislim, moraš biti dobro fizički spreman, to je definitivno. I naravno imaju lekarski pregledi.
što mi je, to mi je bilo nešto najgore u životu, lekarski pregled, kad sam morala da vadim krv. Jako se bojim toga. To mi je, to i pauk su mi dva velika straha. Sad sam otkrila, tako da nema niko da iskoristi to. Tako da, to je, ide pred sezonu i pred polusezonu. I naravno ti tu spremu moraš da održavaš, fizičku spremu moraš da održavaš čitave sezone. Mislim, nema pojenta da se spremaš samo pred seminar, taj tako zvani, a imaš i umeđu vremenu utakmice na kojima moraš da trčiš. Mislim, meni to nije bio problem zato što, kažem, volim da trčim. I generalno volim da treniram, tako da najveći problem meni lično od svega je bila da vadim krv. Eto. Da. Jel bilo nekih onako situacija, na primjer, kad si ono uveče, da kažeš, ono je bio neki rođendan, neka proslava, pa si ostala do kasno. Aj što ne kažem, malo se i zapila pa, i sve to, i onda ujutru trebaš... Da. Što nisi sipao rakiju? Posle nisi još. Nema, ali kako, rekla boše se tako. Rekla smo zato što ne može da se završi na jednoj. Da, e. Pa ne, popijete ti iskuni, to su dve. Nema to šta. Onda ode posle. Bolje da ne. Da, jer bilo tih situacija, bilo? Ono, do kasno si ostala, recimo, nekad uvijek, a uvijek treba da sudiš, sad ti tu, ono, recimo, spavati se, dekoncentrisana si, ono, bilo to? Bilo je, da. Bilo je možda jednom ili dva puta iskreno. Zato što sam videla da nema, ne vredi. Mislim, džaba moja fizička spremnost, ako ja glavom nisam tu, jer moja razmišljanja je tad kasnije, ono par sekundi, a tih par sekundi možda napravi opšti haos na utakmici. Tako da probala sam eto maksimalno dva puta i onda sam odlučila to više ne radim zato što nema smisla. Tako da dosta sam preskakala, iskreno kad su naravno bitnije utakmice, preskakala sam dosta slavlja ili sam odlazila ranije ili sa slavlja. Mislim, bila sam posvećena, ne mogu da kažem. Zato što sam voljela to i naravno, mislim, kao što smo danas spominjali neko od kolega i sve te cirkuse koje se dešavaju, mislim, može da se desi i meni neki cirkus koji će se pričati nedelju, dve, tri, mjesec dana, nebitno, zavisi koje je ovaj veličine, tako da uvijek sam imala to negdje u glavi i ono, gledala sam da ne dozvolim da se desi neki cirkus nepotreban na utakmici, bar ono što ja mogu da kontrolišem. Mislim, ovo nezadovoljstvo, aj manje više. Pamet. Na jedno uđe, na drugo izađe. Ne, ne, ba dobro, to sve je pamet. Ja podržavam to tako. Sjajno. I sve sam više uvideo da zapravo Skuni ti i ja nikad ne bi mogli da budemo sudije. Počeo od te fizičke spreme. Tu bih možda to i... To sam ja, već imam vremena pod gasom. Je li ima tog nekog alkotesta, recimo, kod sudija? Da... Pa nismo Dreger dobijali. Ne, znaš kako znači, bi, ja bi morao da nađem Mileta Rentu Bubrega. Da radi to za mene. E, da. Pa i onda... Mogu bi ja da ti to za 100 dinara. Ali videlo bi se to da lelujam, recimo, pored autlinije, da ne znam, te levo, desno, ja pokažem offside ovde, a ovo na ovoj strani. Meni bi se priviđali ovdje igrači. Ali ti bi vidio dva. Ti kažeš, bio je ovaj u offside-u i Velja, jel' tako? Ja kažu, pa tamo su ti ljudi, ja rekao, pa vidim ih i ovde. Jako, pa normalno, pa normalno. E, muko moja. Možemo malo i do Italije. Može. Sven Goran Eriksson je posetio stadion Genove, na kome ste ti i Pilja bili pre koliko nekih dve godine, tako? Baš u ovo vreme, oko 1. maja. Pa legendarni stadion za srpske navijače, svakako Marasi u Genovi, mislim, svašta se tu dešava. Posetio ih je... Nažalost, on boluje od kancera, da, nije mu ostalo još mnogo. I on je izrazio to želju da obiđe stadione svojih ekipa koje je trenirao. Čak je jednom prilikom izjavio i da mu je velika želja bila da u svojoj karijeri trenira Liverpool i tu su mu želju ispunili u onom prijateljskom humanitarnom meču veterana. On je sedao na klupi Liverpoola. Sjajan potez. Posle toga je bio i na utakmici Benfica, mislim Marseille. I tu su isto navijači dočekali aplauzima i upriličili su mu doček čelni ljudi Benfike. Sada na Marasiju, bio je tu i Mancini. Tako da vidjet ćemo, Sampa će verovatno u play-off za ulazak u seriju A. A zašto sam ovo spomenuo? Zato što 27. aprila je bilo 10 godina kako je preminuo Vujadin Boškov. On je legenda Sampdorije i čovjek koji je i trenirao i Romu i uveo Totija, da kažemo, u taj svet. Ako se ne varam, 28. marta 93. upravo protiv Genoa. Tako je, dakle, svakako je sa Sampdorijom napravio najveće uspehe. Ja sam izvadio neke njegove citate, pa ću da ih pročitam. On je zaista bio onako
pravi jedan, da kažemo, ajde, fudbalski šmeker sudija. Ja ću ih čitati, pa vi onako kako ćete odreagovati. Kaže, bolje jednom progutati 0-6 nego 6 mečeva minimalnim rezultatom. Što jeste. To je kao i za Alana Forda, ali... Tako je. Kaže, a evo sad za tebe jedno. Kaže, ako muškarac voli ženu više nego hladno pivo za vreme Lige šampiona, to jeste prava ljubav. Ali nije pravi muškarac. Znam taj. Jel podržavaš te reči? Ovo podržavam. Pa onda ima još jedna, kaže... Ja ih razumem, definitivno. Ja vas razumem. Nas. Pa to je naj... Viš, pa mi nismo pravi muškarci. Ako, ti, ako smo ti mi, odlika pravih muškarac. Vidiš, mi ne razumemo žene, ali žene razumiju nas. Da, da. Mi, ima još nešto. Iz tog frižidera još nešto da damo, gospođi ti, izvinjam se. Ja, i vidiš šta ima tu. Slušaj Nake. Sad ovo, ima još jedna... Miriši mi. Još jedna usporedba sa ženama, kaže, treneri su kao mini suknje. Jedne godine su u modi, druga ih vrate nazad u ormar. To je još jedna. Sjedan kaže, moja dijeta je utakmica. Svake nedelje, kaže, na Marasi izgubim 3 kg. Da. Od nerviranja, naravno. Kaže, da biste postigli gol, možda bi bilo dobro da šutirate ka njemu. Da, da, da. Za sve ove ekipe, kad vidiš ono na flešu 0-0, ono šutevi u gol, mislim, to je. Onda kaže, veliki igrač pred sobom vidi autoput, a ostali samo šumsku stazu. Isto još jedan sjajan citat. Kaže, treneri su kao operski pevači, ima ih dobrih, ali samo nekoliko njih može da peva u skali. To. I kaže, Bart Živa je govorio da je 2-0 najopasniji rezultat. Pokojni Milan Živadinović, a on kaže 2-0 je opasan rezultat. Nije, kaže 2-0 je 2-0. Kad se tako završi, ti si pobedio. Tako je. Kratko i jasno. I za kraj kaže, ko će osvojiti titulu, to je lako. Ko bude imao najviše bodova. Da, da, da. Trener Rijek je rekao, ukoliko u jednom trenutku posle pobede u Splitu na Hajdukom, ukoliko osvojimo još 30 i ne znam koliko poena, šampioni smo. Ja sam govorio da će Dinamo da bude šampion, zato što jednostavno to mora da bude tako. I desilo se da je Dinamo dobio, jel, na Rujevici i bit će šampioni. Ali, ono što se desilo, a vezano za italijanski fudbal posredno, jeste, ti znaš da ja ne mogu, ja imam mog ljubimca, pod navodnicima, kad je u pitanju italijanski fudbal koji se zove, inače ima 70 i nešto godina, a u svetu fudbala, zove se Aurelio De Laurentiis, jedno... Filmski magnat. Merda. Vlasnik Napolija. Tako je. Proteklo vikenda je... Četvrti, kad je bio? 4. maj, ajde, ti si pionir bio. 4. maj je bio u... Subotu. Subotu, da. U subotu je bila premijera filma Saro con te. Uh-huh. Znači, to je navijačka pesma Napolitanaca, tako počinje, premijera filma o Napolijevoj šampionskoj tituli iz prošle sezone. Inkasirao je Matorih gotovo pola miliona evra za jedan dan. 450.000 evra, 40.000 ljudi je pogledalo na premijeri taj film. A uložio je koliko? I on je samo, ne, opazi koliko je on zaradio tom titulu. I on, Matori, samo ovako. Znači, sad ja Skunija pozovem u bioskop, jer nemam koga drugog. Sednemo u poslednji red. Znači, ja uzmem ovaj čutoricu. On uzme čutoricu, ja uzmem onaj damski dvogled. Znaš, kao na opere u milijanskoj skali, znaš. Jer ne vidim, ja sam ćorav. I ovako, znaš, gledam, on ne vidi posle jedno 15 minuta, jer ona... Pljoska ovde. Ali ti ćeš na italijanskom da mi prevodiš. Ja ti prevodim film. Da. Ja ti prevodim film. Mator je rekao da si smrad. Ne. On onako samo mu prođe i tako. Dakle, zamisli ti džubre. Zamisli ti džubre. Čovjek je bre biznismen. Izgleda da ništa neće biti od stadiona, s obzirom da mu ministarstvo ne da da gradi, što me jako raduje. Dakle, da ćemo se mi preseliti, po svemu sudeći, u Benevento. Kod Veštice. Kod Veštica. Kako ih nazivaju popularne Veštice. Tako Veštica, je, da. Kod Veštica i valjda ćemo tu da igramo bolje. Ti znaš da sam ja rekao da nema šanse da dobijem Udineze. Uh-huh. I ja sam počeo da pratim taj meč od 85. minuta. Jer tu se... Ti već znaš kako to ide. Tu se rešava situacija, znaš. I prolazi, sad to on mi nije odgovorio. Niki Hajn, ja sad s teme na temu, ali moram da uskačem tako. Niki Hajn, trenutni trener Briža, je toliko posveđen klubu, ulaže celog sebe, kako se to kaže. Njegova žena, znaš šta je rekla kad su je pitali, pa kako on tako, on je privremeni trener koji je uspeo od jedne ekipe koja je bila ovde da je baci na prvo mesto. Da. Kaže, ja kad mu pošaljem poruku, čekam satima na odgovor. Tako i ja sa Skunijom, znaš, pošaljem mu poruku, on, znaš kada mi odgovori? Sutradan. Da. Pa putuje ta poruka ceo dan. Dobro je da odgovori. Treba da pređe most poruka. Pazi, i ja normalno... Ja sam u svemu, ti si vam.
Ja pamtim Cagliari, Frosinone, Romu, Torino, ko nije bio sve ove sezone. To je od 90. pa do nekog, 95. I normalno četvrti minut, 1-1, ja sam ti poslao poruku, je li tako? Yes. Jednu dugu, pa još jednu dugu i uzvičnici na kraju, je li tako bilo? Jest. Tako, znaš. Svaka čast. A kad smo kod filma? Evo imam ja i još jednu stvar u vezi filma, u vezi Paula Pogbe. Znaš ko je Paul Pogba. Kako gledaš njegovu, izvini Skuni, kako gledaš njegovu fudbalsku karijeru? Sve što je uradio na kraju. A mnogo je više. Da li je majmunčin? Pa, jednom reči. U svakom slučaju, izgleda njega nije mnogo pogodilo ova zabrana igranja, isto Na koliko je on kažen, već godina, zaboravio se. Tri, vade, dve i pol, tako je dozvoljene supstance i šta, znam. Kažu, život nekada piše dramu, a nekada i komediju. Paul Pogba će debitovati na velikom ekranu. On će debitovati u filmu 4-0, tako se zove film, u kome će glumiti vaspitača mladih fudbalera. A nemoj me. Pazi, on će da glumi vaspitačka. Sve je bilo u redu da čujem, Vezista nedavno nije okončao karijeru tako što je suspendovan, da je on na 4 godine zbog dopinga. Parizijan piše da se nekadašnji oficijalac Francuske odazvao pozivu reditelja Fabiena Potentientea da nastupi u nastavku filma, logično, koji se zove pred toga koji je snimljen 2022. 3-0. Novinar koji je postio set na periferiji Pariza napisao je da je atmosfera krajnje opuštena, a u skorašnji futbolera Juventusa odiše prirodnošću, kaže, i urođenim darom za ovaj posao. Majmunčina. Film će se pojaviti sljedeće godine u francuskim bioskopima. Imali smo medveda, sad imamo i majmuna. Ovo postaje malo po malo jedan pravi zoološki vrt. Imali smo i Cantonu, šta kažeš za njega, i on je snimao filmove. Imali smo mi još jednu životinju. Pa Vinnie Jones. Ne, papagaj. A, pa papigu, da, papigica je bio... Ali da se ne vraćamo sad. Nemoj, pusti. Imaš ti još nešto? Imam, apropo vraćanja, šta si mi rekao, aha, Sampdori da će igrati play-off, Fabio Bekija je vratio Parmu u prvu ligu. Jedan poprilično simpatičan tim kada je u pitanju vas koliko srpsko pučanstvo, je li tako? Dosta ljudi ovdje gotive Parmu. Gotive ljudi Parmu. Inače, klub koji je igrao prvu utakmicu u vreme ručka, to se ne oprašta u Italiji, od 12:30. I normalno, sve to i napravljeno zbog ovih ljudi koje smo pomenuli na početku. Kineza, slava im i milost. Prodaje prava prenosa. Jeste, ali ljudi su zaboravili da njemu nije Parma prvi klub s kojim je uspeo da se vrati, on je treći. Verona 2017. Cremonese 2022. i sad Parma. Šta misliš, da li će onda ostane u Parmi? Pa, bilo bi u redu da produži ugovor sa njim. Pa, oni bi pretpostavljam hteli. A koliko je realno? A koliko je realno, pa ne znam. Možda i ostane, pa ako budu loši rezultati na početku sezone, možda ga skrajnu, pa uzmu nekog veće, da kažemo, trenersko ime. Može će da snimi film neki. Jec, koliko tebe zanimaju Zlatare? Što me to pitaš? Pa, pitam te, mislim. Zlatare? Žene vole dijamant. Tako je, sad nađu se, recimo, u Firenci, ima onaj Ponte Vecchio, tu puno Zlatara, ima koliko hoćeš. Da bi se zadržao jedno 4 sata Zlatare, gledaj. Ne. Ne. A ne zanima. Znači nisi u fazonu onom doručak od Tiffany-a, Audrey Hepburn. Ne. Ne bi doručkovao kod Tiffany. Ali to mi što je dobro. Sećaš se našeg junaka sa početka ove epizode, rekao sam Luciano Recciconi, bivši fudbaler Lacije i član šampionske generacije Lacije iz 74. On je, osim što je bio sjajan veznjak, vezni fudbaler, i bio je jedan od ljubimaca tvojih omraženih protivnika, navijača Lacija. Štakora. Zvali su ga Plavi anđeo, s obzirom da je bio plavokos i u to vreme retka je bila pojava plavokosih fudbalera uopšte, a pogotovo takvih sa kosom. Posle su bili već ti junaci naše mladosti. Šta je uradio čovjek? On je bio jedan veliki šaljivdžija, zaista. I odlučio je da šetao se tako Rimom sa svojim jednim klupskim drugom i sa još nekim prijateljima i gledali su Zlatare. I onda na pamet im je pala
Ih opljačkali, jel? Da, pošto je njihov prijatelj imao, da se zove to Bakin, se tako zva to, ne, ovaj, Zlatara. Kaže, ajde da ja odglumim opljačku. I normalno, šta će, znaš? Pošto tu ima, po, mislim, nisu svi, ja neću da globalizujem taj poziv častan i pošten. Ima praznoglavaca, normalno, kao i svuda, jel' tako? Nismo, mislim... A ima i ona fora iz sivog doma, znaš? Tako. Bora Todorović i... Pa znaš, pa... Kad muže se... u kofer, pa ostavi kofer, mogu ostavim kofer. Pa znaš, kad se robija namaže uljem, da, da i se izvuče... Da se izmigolji! Pa da. Ali vidi, šta se dešava? Oni su rešili da opljačkaju opljačke. Zlataru svo, njihovog prijatelja. Međutim, ta Zlatara je bila ranije već orobljena, tako da se gazda poprilično naoružao. I ulaze u Zlataru. I koje su im bile prve reči? Šta misliš? Kad daj, krenu u pljačku. Daj sve pare. Dježi ruke, zlata. Ovo je pljačka, ruke, kaže. Da. I ovaj digo. A plus! Drugo. Čeko oni pade, dok su oni prije, ovo je izgleda strelac bio žestok. Dobro se pripremio. Žestok. I pre nego što je izdahnuo, posljednje reči su mu bile, ovo je šala, ovo je šala. Tako da nemojte se zajebavati na taj način. Nemojte se šaliti. Poprilično može skupo da vas košta, a to je, nažalost, bio primer našeg junaka tragičnog ove priče. Čiča, miča i gotova priča. Pa mi se to reči. Su, nažalost, svedoci istorije. Znaš, ti znaš da ja imam to u rukavu. Imam još neko... Komila je kosneka. Pa, či Kamile, evo, uste ja poštovanje, znaš, pa ja ustane nego me zateče. Imam pitanje u vezi olimpijskih igara. Koliko pratite i koliko vas zanimaju olimpijske igre? Ma ne. Smatrate da je to najveće takmičenje ne. Za sportiste? Ne. Mislim, ja ih ne pratim. Za mene nije najveće takmičenje. Da, zanimljate. Znači, ne bi imala onu želju da, da kao se tu pojaviš na olimpijskim igrama, recimo da sudiš neke utakmice ženskog futbala ili nešto i mučko. Više bih voljela da odem na Ligu šampiona i da gledam više nego da sam na olimpijskim igrama. A zašto vas ovo pitam? Da li ste čuli nekad za anti-seks krevete? Ne. Ja jes. E, ja nisam. Ja jes. Ja moram uvijek to da malo da zamastim, to što ima veze sa tim stvarima. Ima kod mene kuće, ako hoćeš. Dođi. Ma ne, ništa se ne dešava. Slušaj sad, kao i u Tokiju. Nije to za smeh, to je za suze. Tuga Božija. Jel tako? Ja sam da pričam. Pa dobro, imaš ti i ono druge stvari. Ja, ja ne volim to kad je čabe. Znaš, tako da... Kao urke u poslednju drugu monci. Hoćemo se poševiti. Što, ne volim kad je to džabe. Oduran si. Ej, sad ću u komentarima seljačine, ovo, seljaci. Pa ja ti znaš da mene... Ja znam da ti voliš to, ti voliš. Sad nego da ja nastavim. Znaš si, da, to je masna priča sad, jel? Pazi, ne, kao i u Tokiju, napravljeni su krhki kreveti. A, u Parizu. Ne možeš da skače. Koji su? Misli to da se... Konstruisani su od malo tvrđe kartona. A bit će na raspolaganju sportistima u Parizu na predstojećim olimpijskim igrama. Znači, morate da odrate na podu ili ne znam, nija deće, nekde. Ne smiju i sela da izađu, ali morat će da nađe neku prostoricu. Kaže, ovi kreveti nose popularni naziv anti-seks kreveti, jer je na njemu nemoguće dođe dve osobe, a da kreveti strpi težinu. Znači, zamisli na kartonu, to samo se zaspiošiti ovako. Jesi ti očekivala ovakve priče u epizodi? Nisam. Ne morala si da budeš na sve spremna, na, pošto mi ne bismo prošli onaj pomenuti pregled, znaš, kod mentalno, ono, psihijatra, znaš, tu bi pali prvo, ne bi ni stigli da trče. Ali pazi, ovi specijalizovani su, ovaj specijalizovani projektovani namijenjen sportistima, ovaj krevet koji žele striktan odmor tokom igara. Znači, šta se možda čovjek neće odmor, možda voli da je stalno ono na punu snage, razumeš? A i to su moje mladi, ima to dosta mladi. Svi hormoni. Oni mogu i da, ma, mogu i da izdrže. A kaže, ne samo da je struktura kreveta neobična jer je napravljena od kartona, već su i jastuci i dušeci sačinjeni od istog materijala. Od kartona? Da. Pa kako će se odmorit? Pazi, legneš na karton, valjda treba da ona memorijska pena. Pa ti stavi neki peškirč. Neko, peškirč. Pa neće to tvrdo pa tvrdo. Kaže, mislim. Sastavljeni su, inače, iz tri dela, svaki sa različitom površinom, od veće do manje tvrdoće.
A tri dela kreveta su zamenjiva i za višekratnu upotrebu. Evo vidiš, znači može od ovaj jedan skrkati ga uveče, može ujutru. A da bi znali koja je savršena kombinacija za svakog sportistu, olimpijci će imati posebnu aplikaciju, ne može ništa bez modernog doba ove tehnologije i to, pomoću koje će moći da saznaju, imajući u vidu svoju težinu, visinu, savršenu kombinaciju širine i dužine ležaja za sebe. Aha. Zanimljivo. Jer bilo je u prošlosti tih problema da su, ono, pogotovo košarkaši, ono, znaš, Dugajlije, ono, pa ne može da spava, pa ono. Ali mislim da Ameri neće, tu dolazi Dream Team američki što se tiče košarke, koji će kidati sve jedno po 50 razlike, tako da mislim da oni... On će sam da propadne kroz taj kredit. Mislim da oni nikad na olimpijskim igrama ne budu, ukoliko se ne varam, u selu. Znaš, oni su uvek zvezde i to sve, oni traže da budu tu negde izopšteni u nekom, da, boljem hotelu, ne. Tako da... Eto, a, čudo. Sad ste saznali šta znači antisek kredit. Pa to mislim to. Koga još to briga? Mislim, za te stvari. Da li bi spavala tamo mirnim snom na tim krevetima? Ne, nemaš. Ne, vrpoljila bi se. Ništa meni bez perjanog jastuka. Pa to. Pa jest, perje. Skupljači perje. I ono, znaš, staviš lepo onu preslaku za jastuk. Ja, pošto sam seljačina, ja to ne stavljam. Da tebe grebe ono, te grebe? Ma ne grebe me, nego, znaš, ti kad nemaš... Ti vunu staviš. Treba da imaš žensku ruku u kući. Skoro pane. Ti imaš žensku ruku u kući. Dobar. To što je gospođa Anđelka, to tvoja majka, to je druga stvar. Ali, to ne znači da nećeš, recimo, u jednom trenutku, još si mlad, ti imaš vremena. Ti sa 26 godina imaš, nemoj još da ulaziš u te bračne vode, imaš ti kad, polako. Kako? Ja sam ovaj... Kako je srano moje, kako ne? Pa kak, 27. Ja sam ovaj, ego sad stanje... Sad će sedmu da napravi. Ego stanje deteta. Psiholozi kažu, da, Peter Pan sam. Ja? Uh-huh. Ima smisla. Znaš ko je Pet Njuin? Ko? Pet Njuin. Pet Njuin? Bivši futbaler Madervela. Zabole. Iskreno ti kažu. Gle sad ovo. Madervel, dobre majke, u prevodu, da. Da. Vruće ovde, uključi veljo klimu, pa neka bruje. Može pomeći. E, ovaj, pa i sad šta je on uradio. U njego, u eri njegovoj, dok je bio u dobrim majkama, trebali su jednog hladnog, pa reći ćemo zimskog dana, da igraju protiv St. Mirren. I sad to je Madervel St. Mirren, to ti je kao da si okrenuo listu neke kladionice na XY stranu posle Engleza. Pa pazi, hladnog zimskog dana, jel ti se dešavalo to? Po hladnim tim danima, onda se ne izlazi, baš, a? Teško je. I pa i sad, 7-8 igrača prvotimaca povređeno. I sad oni, normalno ko ti kad se recimo spremaš, ono si se spremala si se pred te meče u kojima si sudila, tako i oni, znaš. Šta sad da radim kao skuni, daj pomozi, vidi, fali ovaj, fali. Piljka nema, šta ćemo sad, čoveč? Pa kad skupljaš na mali fudbal? Djeca će da nam ode u 25. minutu, više reći će gde sam i dolazila, da meni šta mi ovo trebalo. I kod mene 45 minuta. I to je to. I kako se kaže doviđenja na kinesku? E sad to ne znam, e finito, na italijansku, e finito, kraj. I pa, tu to finito. I gledaj. I kaže njemu dobri glasovi, kaže daj hladno, tu je vatrogasno društvo, da mi uzmemo vodu, da polijemo teren, da se zaledi preko noći i otkazat ćemo utakmicu. Zamisli bitange. I ovaj kaže, vi ste bitange jedne, vi ste bezveznjakovići, kako ti zoveš ove naše junake, ne? Prodavci krompirića, je li tako? Da. E, to. I kaže, neću, igram sa omladincima. I pobede se, mire. Pobede St. Mirren. Ništa ti inat. Inače, čovjek koji se poprilično, da ne kažem sad opet ovu reč na Z, pošto ovo i deca gledaju, sa tom svojom karijerom, njemu je bilo bitno da završi fakultet skoro pane. 26 godina imaš, životni vreme ti je da završe fakultet. Obreo se u Brindiziju, ja ne znam odakle, Škot na jugu Italije, to mi nije jasno, pogotovo u centru gde dolaze ovi od ozdo, ovi naši prijatelji, jel? No. Mislim, prijatelji. I kaže, tamo sam pokvario stomak, davali su mi neku odvratnu klopu, kaže, i vratio se. Uglavnom, nikada nije zaigrao, bog zna koji fudbal, ovaj, ozbiljniji. Igrao je za Clyde. I tako je, ali je ostao poznat po svojoj poštenosti, a po svom poštenju. I vidiš kako se isplatilo. Poštena pričica. Samo to sam malo izmešao, kronologiju.
kad je bio u upravi, u trener, šta je već sve bio. Ali zamisli ti da ti padne na pamet, ti zalediš teren i da ide tako. A bravo za ideju. Ali bilo je... Mi je palo na pamet. Ovaj, tih fora, mislim, ovaj, jel ti se dešavalo to da namerno neka ekipa ono pokvasi teren? Ovaj, kaljugu napravi. Kaljugu napravi, to više odgovara, recimo ako su outsideri u tom meču, pa namerno unište teren ono, ili neće da očiste sneg. Nekako uvek kažu da kao outsider se lakše brani i lakše će održati taj nerešen rezultat nego da. Favorit koji treba da napada po takvim lošim terenima. Kakvi su tereni na kojima si ti sudila? U Vojvodini su uglavnom, koliko ja znam, dobri tereni. Da, nisu toliko loši. Nisam imala situaciju da namerno nešto rade, sem to sa snegom. Bilo je da nije baš očišćeno, ali mislim da to nije namerno neko... Nema se uslova, da? Nema je uslova jednostavno. Tako da... I to mi je baš čudno. Pa misliš sad, znaš. Ja se malo to se očisti na sredinici, toliko gola je... A da se vidi linije? Da. 16 i peterac i ono, znaš. Pa nekada je to... Auto linije nema vec, to ćemo odaktivno. Ma kako da, igra se na o Martinelu. Da, pa zato postoje sudije. Pa da. Sačuvaj me. Ja sam mislio da je taj sudijski posao malo lakši. Ipak. Ne da je lak, nego da je lakši nego što jeste. Da. Nije. Ali vidiš, pa, i male su dnevnice i sve to... Pa znaš kada bi radio? Pa ljudi moraju se dovijaju za to, znaš, da prevoze te neke stvari. Pa ti znaš da si ja surovi profesionalac. Ja ništa ne radim iz ljubavi. Pa znam. Od ovih stvari, mislim. Ne bi ti opstao onda u tom svetu, nema šanse. U svetu sudija? Da, u stvari bi, ali na drugu stranu. Bi, imam ja malu crvenu knjižicu. Imam ja malu crvenu knjižicu. A ne radiš iz ljubavi, ali ni iz para. Ni to ne dobiješ. Ja skupo prodam svoju kožu, ali nikad ne legne na račun, izgleda. Hoćemo na Poljake? Hoćeš ti ili ja? Pa, ajde ti, a ja ću dodati šta je Janek najavio sljedeći put. Ja imam priču o Visli iz Krakova, koja je uspjela da kao drugoligaš osvoji kup Poljske u finalu u Varšavi, savladani pogon iz Čečnjina sa 2-1. Veliki uspeh za Vislu koja to već par godina tavori u drugoj ligi. Jedno skoro pane ispali su prošle sezone, ali tavori će u narednim sezonima. Dobro, znači ja mislim da dve godine, nije. Pa možda i ne, ali mislim da... Mislim da je dve. Kuba Blažikovski, bivši igrač Dortmunda, se vratio. Visla je postala drugoligaš, on nije uspeo da ih spasi. Inače, on je postao jedan od deoničara ovog kluba. On je upumpao i 300.000 eura u klub, lično svojih para, a potpisao je ugovor i odigrao je za njih tu jednu sezonu. Potpisao je ugovor na 100 eura mesečno da dobija, jer to po poljskom zakonu toliko mora da zarađuje nešto. On je i tu crkavicu uplaćivao organizaciji koja je kupovala karte deci iz sirotišta za utakmice Visla. Znači, zaista jedna sjajna stvar, zaista jedan momak, znači, prvo dođe, vrati se u svoj klub, da svoje pare 300.000 evra, ne obećava kule i gradove, ne traži sponzore, šta ja znam. Danas Kubi pripada 15% akcija. Inače, njih 25.000 navijača Visle je došlo u Varšavu. Ti možeš da veruješ, recimo, da ovde kod nas neki tim koji ispao u drugu ligu igra s finale kupa, da dođe, recimo, ajde, pošto je Marakana najveći stadion, se igra tu u finale, da kažem, dođe njih 25.000. Mislim, to je zaista jedan fenomen. Poslednji takav slučaj bio kada su igrali Partizan i Vojvodina finale kupa, kada je, boga mi, bila ta istočna tribina poprilično... Bilo je Vošinik dosta. Da. Preko 5.000, ako ne idem da me... To je još pod Batom Butorovićem, tako je. Inače, Visla je slavila, kao što sam rekao, 2-1. Visla koja je, ima 9 španskih igrača i trener je Španac. Albert Rude koji ima 36 godina. Inače, oni su u 99. minutu izjednačili na 1-1, a u produžetku Rodado je postigao pogodak za veliki trofej Visle. Svido slavi. Video sam i slavlje i tih dana je kod njih isto bio nacionalni praznik poljski, a Bela zvezda, kako je zovu Visla, prvi klub posle Kickers Offenbacha koji je podigao trofej u kupu kao drugoligaš, a da su ga vodila 3 trenera u iste sezoni. Znači, to je zaista nešto specijalno, a imam jednu bajku onako. Znaš kako je pokojni Manda pričao bajke i to i za laku noć.
Visla je grad kraljeva i zmajeva. Ali ne onih zmajeva, znaš, kad nešto uradiš pa ti se zmajeve praviš. Jesi ti se priviđali zmajevi neki? Pa ne, neki karakondžule, te veštice, to jesu. Zmaj se može vidjeti u starom gradskom jezeru oslikanje na visli na autobusu. Uva su oni, znači, pod gasom. Njegova pećina se nalazila pored reke. Po predanju živao ispod brda Vavel, seve strah među meštanima, uništavao useve, uzimao je stoku. E sad, baš na tom mestu, kralj Krakus je odlučio da podigne grad. E, nije mu smetalo što se zmaju devojčice prinose kao žrtve, sve dok na red nije došla i njegova ćerka Vanda. Izdaje proglas, daće njenu ruku, a možda i nešto više, ja bi izvini, dobiti, onaj koji ubije zmaja. Pojavio se mladi šegrt Skuba. Skuba? Skuba. To je Skuni, poljski Skuni. Slušaj sad, napunio je jagnje sumporom i odneo ga vavelskom zmaju. I ovaj ga je proždrljivo toliko pojeo da je popio pola Visle i nije uspeo da utoli žeđ. E, na sve sam mogao u prvoj epizodi da pomislim da će se dešavati. Prvo što sam pomislio, nećemo trajati duže od 5 epizoda. Pa sam onda u nekoj 20. kada smo se dotakli nekih možda i zabranjenih tema i tad sam mislio 21. neće biti. Ali sam došao u situaciju, u 29. da mi Skuni priča laku noć, deco. Da priča priču. E, ja sam završio. Skuni, da priča slovo. Bajku. Tako da ja ću ozbiljno morati da razmislim šta sa tobom da radim u budućnosti. Dakle, ali ja garantujem da ćeš ti posle ove bajke sa zmajem, ćerkom i Skubijem. Znači, to je mešano ja ću... onog psa Skubidua, Skunija i Kube Blašikovskog. Da će onda dobije svoj fan klub. Pa ja ću pre da tražim o neke izdavačke ove književne kuće da mi napravi tu bajku. Da odštampa. Ja sam za to da mi od sledeće epizode krenemo da se bavimo nekim drugim temama, ne fudbalskim sam. Mi smo zreli za to. Zmajevima. Jednog dana da nas prime u neko udruženje književnika. Što da ne. Ili makar tako treba napišemo nešto, a nismo još naučili z kako ja se piše. Ja mogu u onu čorpinu da uđem partiju onih pijanaca. Izvoli s tvojim, kako se zove? Janek. Janek se zajebavao u februaru i putem onih popularnih, kako sam rekao, društvenih platformi ili mreža. I Šparto, koliko kilometara? Čekaj. Dobro, evo, vidi. Ej, popi čaj. Šta je radio? Dakle, pričali smo već tu priču da je pisao da ako neki golman postigne gol, to je bilo u februaru, da će onda peške ide do stadiona kluba za koji brani taj golman, normalno misleći da neće, međutim, da. Gabi Kobilak je uspeo Radomijak da Radom da da gol i on je bio u obavezi da pređe 100 km peške. Uspeo je. A za koliko je uspeo? Za 3 dana. Za 3 dana? Za 3 dana, lepo Boga. Jer bi uspeo ti to? Po 30 km ne. Za 2. Prespremno si, vidim ja. Sad sam trčala 42 km pre 2 dana. Kad bre? Ja toliko nisam pretrcao za ceo život. šta te navelo na to? Ko te jurio? Htjela sam da probam da vidim kako je. 42 km. Vidim da će mi se u glavi pojaviti neki zmajevi. 42, da. Ono, 22... Ajde da zatvaramo mi. Si bila na maratonu? Da, Fruškogorski. Zato se, a Fruškogorski, ne ovaj beogradski. Taman sam hteo jako da je napadnem što sam morao u 6 ujutro da dođem ovde. I nastavi. A to, čekaj bre, sad sam sve... Šokiran? Šokiran. 40 km da trčiš. Za koliko si to istrčao? 8 sati. Bez pripreme. Što 40 km za 8 sati, a dobro, da. Tu je teren različito. To je, mislim, trčanje. To je pola trčanje, pola hodanje. Normalno. Kad ideš uzbrdo, hodam sa štapovima. Da, bilo je bez pripreme, adekvatne. Generalno bi trebalo to da se istrči za nekih 5-6 sati maksimalno, ali dobro. A kaži mi koliko... Šokiran. Šok. Šok, čovječ. Koliko si izgubila na težini, ako nije tajna za taj jedan, nazvaćemo ga maraton, što jest? Koliko sam na težini, ajde kalorijski, samo za trku mi je bilo 3000 kalorija izgubljeno. Ludilo. Ali sam nadoknadila sa 20. Ja kad trčim 700 kalorija, kad izgubim, ja sam već sam za polo penzije. Jer to bilo sad, pre praznika?
Da, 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 da. Pa dobro, ono si nadoknadila za praznik, je valjda si krkala. Jesam. Pa, mislim, znaš, šta da toliko jede, 3000 kalorije. Jaja. McDonald's. Jaja. Sladoled. McDonald's. Sladoled, eto, da. Jel voliš McDonald's? Ne, ne reklamiram. Kakva reklama? Ali volim shake. To je jedino što volim, shake od vanile. E, i šta se dešava sa mučenim Janekom? Prešao je, mi smo ga pljuvali pomalo, skoro pa ne, podsmevali smo mu se ovde, pogotovo ja. I sad mu se izvinjavam, ako može da dođe, ako ima neki naš kontakt iz Poljske, evo da dođe Janek ovde da sedne gde Jelena sedi sad i da na čisto poljskom da razgovaramo, da ga pitam, je li normalan, znaš, šta mu je to trebalo. Uglavnom, Janek je dao još jedno obećanje. Šta sad? On sad ide u humanitarnu misiju, a zapravo je i ovo što je uradio bio humanitarnog karaktera, on skuplja novčana sredstva za normalno lečenje dece. I to je od mene dobio apsolutni respekt. Sada sledeće, ako se ne varam što je obećao, a ima već više od mesec dana kako sam čitao taj tekst, da će, ukoliko Pušča uspe da izbori opstanak u ligi, da ide do njihovog stadiona na rolerima. U koliko će morati da pređe? Pa ne znam, ali definitivno nije baš neka blizina, je li tako? Tako da i to za neku, on je najavio to i kaže, hoću da prikupim toliko i toliko para. I dakle, evo ga ovako, kako smo rekli, palac gore za Janeka. Ako je možda bio malo lud kada je sve to pričao u februaru, evo vidimo zašto je bio. Dobio od Kobilaka, inače golmana koji je postigao taj gol, popisani dres, bio je sve, ono, specijalni gost na toj utakmici, ja mislim da je završena 1-1. Uh-huh. Eto, nisu uspeli da pobede, ali u svakom slučaju da je rezultat bio u drugom planu. Lepo, lepo. U svakom slučaju, u Poljskoj se desilo eto, dosta lepih stvari s tim njihovim fudbalom, kad su onako rešili da naprave neki onako rez, da očiste neke stvari iz svog fudbala i Visla imala problema sa huliganima, bilo je tu dosta isto nameštenih mečeva, sumnji raznoraznih, pre par godina su rešili onako da raskrste sa tim i vidimo, evo, svake godine u toj ligi je neki drugi klub šampion, dakle svako može da postane prvak, u Evropi nisu baš nešto sjajni, ali eto, zato imali smo eto sad i Ruh, u prošloj epizodi smo pričali o njemu, to je čak ekipa koja je 14 puta bila prvak i ispada u drugu ligu, nju dođe na stadion da gleda 50.000 ljudi da proslave rođendan. Ovde bi izbio skandal da recimo, eto, ne znam, Zvezda, Partizan, pa čak i Vojvodina ispadnu iz lige. A to ti je poljska fudbalska perestrojka, takozvana. Tako je, da. Tako da, i već možemo polako i da zatvaramo našu emisiju. Evo, rećemo da je Fiorentina prošla u još jedno finale Lige konferencija, ja ne mogu njih da smislim. Gabi golu svaka čast i onim životinjama što su igrali sa njim, ali ne mogu, znaš, ti kao ja mrzim Juventus i oni zaista ne ponosi Juventusa, a redovno prodaju najboljeg fudbalera tamo. To mi je nekako, ne mogu da to shvatim. Po drugo, u zastupnu finale Lige konferencije, Fiorentina je jedini klub u Evropi, znaš po čemu su jedini? Igrali su finale sva četiri evropske takmičenja, dakle i Kup šampiona, i Kup kupova, i UEFA, i, odnosno Liga Evrope, i sada, mada ja izbira pet, ali nema veze. U finalu Liga šampiona Real i Dortmund, očekivao sam nemačko finale, mislim da je bilo zanimljivije, ovako mislim da će Real to da odradi. Ipak da odradi. Dortmund. Misliš, aha. Vidjet ćemo ko će suditi u finalu. Ko je tvoj omiljeni fudbalski klub, da izuzmemo srpski fudbal? Imamo naše gledalce koji nam vazda traži 10 minuta srpskog fudbala. Rekao bih da rekao sam. Možda je to i provokacija skoro pane, ne rekao odgovare. Rekao sam ja iz srpskog fudbala šta sam vidio na početku i to je to. To je za mene odsjeća. Jel imaš neki? Srpski? Da. Ne. I strani? Ne, pa od stranih Chelsea baš nešto. Chelsea boli. Evo, u Chelsea navodno dolazi Viktor Osimhen. Hvala vam, lepo. Tako dosta da plavci iz Londona. Pa dobro, i ovde, reci šta sad, koliko godine. Ovde pa, kako ja kažem, ostalo mi je Zvezda, Crvena zvezda, naravno, fudbal kao fudbal ne, ali jedan od naših klubova koji je favorit, samo zbog Bajagine pesme, kad je izbacio pesmu za Crvena zvezda, evo tad je gotivim, tako da kažem Zvezda. Pošteno. Eto, s ovim i nek zaključimo ovu emisiju. A, košarka, Partizan.
Au, kakav sklad nesklada. Oh. Mm-hmm. Aha, kao nekad Saša Danilović. Ying Yang. Da. Znači, ti si uvek na pravoj strani, je li tako? Normalno. E, šta ti je žensko? A ne, mi iskoro pane, zabodeš jedan tim, posle te svako šamar. I kanali se do kraja. Koliko sam čovječ, ja bio prespreman, još mi je ostalo nekih stvari što nisam pročitao. Ja sam sve bolji i bolji. Ja svakoga šefu... dana, u svakom pogledu, sve više napredujem. Ja sam šefu rekla da sam na sastanku. Pa je na sastanak. Pa zar ti misliš da tvoj šef... I to sa dvojicom, vole? Pazi. I tvoj šef bi volao da se nađe na... Zapisnik taj da dam. Na kanabeto tu. Tak, jednog dana. Mogu ja da budem gost? Ajde, dođi. Ajde. U svakom slučaju, bilo nam je drago što si bila gost. Prva gošća. Meni je drago. Prva ženska osoba. Jel boli nešto? Nisi, jer ti bilo prijatno. Ona mi je tvoja jagoda još. Ali ajde. U svakom slučaju ulepšala si emisiju svakako. Što nije teško poredati. Definitivno. Definitivno. Dragi naši gledalci, doviđenja, prijatno. Svako dobro. Sanjajte kolegu Fatića, a... Kao nekada dobri Mića Minimax, ja ću se već naći. Laku noć. Ćao.